first began dancing to music. Ti si bila u Azteku? Nisam. Baš je bila dobra žurka. Nisam bila. Jesi. Vidim te ja po gradu, uvek sa nekim drugim likom. Mešao si mi s nekim ljudima. Pazi to. Nisam. Imala si iste te naočare. Dobri su. 300 kinti tvoje su. Ma nisam mislio da ih kupim, iskreno. Pa dobro, ako ništa imat ćeš malo bolji razlog da mi se javiš sledeći put. A? Hoćeš? Brzi! Šta radiš tu, bre? Aj, mala, nemoj da mi se deraš ovde po kraju, probudit ćeš mi komšilu, bre. Izvini. Ćale, a? Opet. Došao jutro s nešto pijan. Brat je krenuo da sere po gajbi, ne mogu ga slušam, nabijem ga na kurac. Pa si odlučio da ćeš ovde da seviš da se smrzaveš, jel? Brat je, popušim ja i sebi kurac, iskreno. Ej, molim se, drži ovo. Ajde, nemoj da mi se striptiziraš, tu hoćeš kod Bokana da te pošaljem. Kako je on, jesi bila kod njega? Treba, brate, treba danas. Kaži mu da nema u kraju dobrih patika od kad je on prestao da valja, brate. Ovo sve sranje, neko kombinovani prašak, razumeš? Verujem. Ajde, dođi vamo. Evo ti pljuka. Hvala. Ajde, otišao sam, moram se iskuliram, ne mogu ovako. Ajde, drž se. Aj, jebem ti, govno sam. Bra. Sene je tvoja, ti si njena. Pokoravaš je, dominiraš. Ovako. Tako je. E, i ako ti čestitaju kad prođeš u drugi krug, šta im kažeš? Slava ne može da me promeni, ja sam i dalje ona ista mala žoka. Da, ali malo smiri, samo na glasi ne može da me promeni. Ne, ja sam ona ista. Ugasi, no, probamo!
Kada si došla kući? Ha? Gde si spavala? Spavala sam, kod drugarice sam spavala, učile smo za počuli, smo nešto radile. Ne zajebavaj me! Okupaj se, srdiš kroz vrata! Treba krenemo za pola sata. Vidi, majke, sjećaš ovog šuškavca 96. ga uzeti? Ono, sjećaš da su valjali one na buvljaku, one šnalice, ukošnice, one šarene gumice? Čuješ mi šarene, ne čuješ. Šta, Bovona, šta? Kod Bokana, da pozitim Bokana. Je. Pušti me, Bovona. Ja ne mogu da stignem. Ajde, čuješ. 96. ako da je juče bilo, a vidi ga ko nov. Ojebala te 96-a. Nađi posao, čoveče. Šta nam neđih venture? Nećeš li idem tamo sama? Pa nećeš ti da ideš. Stvarno mi je... Nećeš da ideš, ideš u školu. Pa ćemo jednog dana od nedelje kad se prolepša vreme, taman. E, dosta vas dve. Ajde ja malo da probam namestiti. Zoka je oduvek bila talentovano dete. Prvo je propevala pa rekla mama. Ja je apsolutno podržavam. Verujem da će biti poznata u celoj Srbiji i u svetu. E sad sam mislila... Ne možeš ona to uzeti, to je za muškarce, muški. Ne, ono sad da plačem, nego sam malo kao suzu neku radosnicu. Ajde, ili možda kad počneš da pevaš. Nisam još najsigurnija. Ajde, probamo ovo. Zoka je od uvek bila talentovana dete. Prvo je propevala, pa rekla mama. Otvori! Imate 5 minuta. Deči, će li Keva? Ćao, nešto nije mogao. Keva mora sprema Zoku za takmičenje. Ne mi ju kad. Aj, ne baš. Ti, li ideš u školu? Te dira neko. Neću se jebaš, ne dira niko. Ako te neko dira, zove policiju. Policiju. Gde ti spavaš? Spavam. Kad zaspem, pada mi onaj plafon na glavu, ono sve se kruni, smrdi sve. Smrdim ja, smrde ovi govnari sa mnom, smrdi prostorija. Tiho! E, oni najviše smrdi. Jesi videla crno skoro? Nisam. Nema ga se javi, jebi ga, treba mi nešto. Nisam. Moraš mi učiniš nešto. U našoj sobi, tamo ispod kreveta. Ima ona kutija da nam bleje one stare igračke, znaš? Tu ima ona kutija Action Man, moja. Dobro. U njoj ima jedna kesa, znači zove crnog, kažemo, dođe do zgrade i daj mu kesu. Dobro, a šta je u kesi? Znači, majo, zoveš crnog da dođe do zgrade, daš mu kesu i kažeš mu da to ili zavalja ili vrati ropcu, znači samo nek mi skloni to zgojbe. Dobro, ako je ropac i šta je u kesi, brate? Znači, majo, samo reci ko što sam ti uradio i to je to. Na... Što sam ti uradio? Kaži, uradi ko što sam ti rekao, jebote, šta mi radiš ti? Dobro, a što ja to ne mogu da uredim, što mora crni to da radi? E, znaš ti ko je ropac, Maja? Ne. Znači, nije ropac tvoj gare mali iz kraja koji valja gram dva trave. Znači, čovjek je pravi kriminalac, brate. Razumeš, znači, valja gudru. Čovjek drži striptiz bar, šta treba tamo da ti... Hm? Znači, nećeš da ideš kod njega, daćeš to crnom. Je li tako, Maja? Tako je. Znaš sama šta priča za njega, bre, po kraju da je ubio decu, bre, u ratu. Si normalna? Naduvana, nastifana, pijana, oduvana, naduvana... Bila sam njim kod Boka na jutru. Hm? I to je što nisi našao. Šta si
mu rekla? Rekla sam mu ovaj da smo se ti ja jebali ceo vikend i da ti nisam ostavio da ustaneš. Daj mi se. Ozbiljno. Ne, šalim se ovaj. Rekao mi je brate da uzmem neki speed iz nekog šteka i da odnesem robu. Ali ću mu ja. Ne, nego ću ja to da uradim, brate. Meni je rekao da ja to uradim. Okej. Okay. Jeb, pravim žurku sutra. Hoće boje neki frajera. Šta tebe to vrije? Pa ja bi malo da se zezam. A ja. Pa ti nisi neki frajer, pravo da ti kažem. Nisi neki neka riba. Nisam riba. Pa nisi. Nisam. Pa što ti se ovaj digu ako ja ovaj nisam neka riba? Pa nije se još digu. Pa sad će biti se. Šta reći? A možda i neće, pošto sad je malo tebe da jebem. Ti ćeš mene da jebem? Da, ja ću tebe da jebem. Lepo, dobro. Ovo još nismo probali. Ovo još nismo probali, baš ovako, a? A možeš malo samo jače? Ajde malo brže. Jebo te, crni. Znaš šta, brate? Šta ćeš ti da radiš ako padneš? Jesi štekao za advokata? Jes. Znaš kako ti priča obično idu? Ono obično idu tako što ti onda opet padneš i onda opet diluješ i onda se opet jebeš sa mnom. A možda si i ne jebeš sa mnom, šta znam. Svi. Baš si lep dečko, crni. Mogu si budeš model da si te. Nisam pička da budem model. Tamo malo poziraš. Putovanja, ovo, ono. Pa, real. Plako. Jel ti umeš da čuješ neku tajnu? Umem. To. I? Šta je? Tajna. Kako je bre tajna? Reci mi ili te kažem Kebi Ćaletu. Opa, reci ti mene pa ću ja kažem Kemi da si je dekrala onu šminku i da si polomila onu Maybelline senku od Soma Dinara. E, dobro. Ajde. Nosit ću ovo dijelo, onda pe, u to pesmu ga skidam, a isto ću nositi ovu haljinu. Jel da je super, Maja? Bravo. A slušaj šta treba da uriš da bi pobedila. Znači, treba da misliš šta bi ja uradila. Dobro. I onda da uradiš potpuno suprotno, važi? Ajde sada, idi, pošto ja stvarno moram da učim. Ajde. Ćao. Ćao. Evo. Ček, stani još. Ovi iz prethodne sezone. Svi, ali svi rade po regionu, a onda posle ide svi, Beč, Dizeldorf, Švica, tako ćeš i ti. Evo ti pečurka. Samo nešto sebe da pitam. A ako pobedim, to znači da mogu da napustim školu? Ako pobediš, možeš šta hoćeš. A kolika je glavna nagrada? 3 miliona. Ujego se. Šta ban 3 miliona? 3 miliona. 3 miliona čega? A dinara. Dinara, pa šta malo li je? Mogu ja neko sa školom? Ne. Zašto? Pa ti ne umeš da pevaš. Stam. Ludvako, ako mi prodali ovaj brlog od ovog suterena i kupimo onu kamp, prikolica, kućica, ono što možemo tamo vamo, tu, Beč, Švica, Štrase, ovako, Štrase, onako. Možemo da putujemo, a ja ću da ugovaram poslove. Nećeš. Što neću? Ti ćeš da voziš, a ja ću da ugovaram poslove. Ićeš da ugovaram. Ma nemoj, molim te. Pa ja sam do sad sve sama radila. Šta ti sama radila? Ti ne ugovaraš, ti voziš. Ja neću da idem. Ti ne moraš, niđe ostavi ovo šupi ovde, jebovo te. A gde da ostanem ako planiraš da prodaš? A moraš li uvek ti sve da pokvariš? Moraš li? Podrži sestru, umesto što si ljubomorna. Umesto što sam ljubomorna na malo dete od kog praviš pevaljku zbog tvojih iskompleksiranih vizija. Ja sam na to ljubomorna, možda. Ja pratim, ti znaš da ja pratim. Kako to pričaš, majko? Ti ne možeš da radiš. Ljubljavine!
Kafana bez znači! Vidite što ste napravili od deteta? Vidite što ste napravili od deteta? Kako to pričaš sa mnom? Ti to pričaš sa mnom, ti nije sramota, bre, saslušaj me sad. Slačeš ti, bre. Saslušaj me dobro, pobegao si iz vojske, pa si pobegao sa fakulteta, pa sad hoćeš da bežiš očigledno iz ove rupe, pa ćeš ona da pobegneš iz zemlje, jel tako? Ti nije sramota kako živiš. Vidi budale, i si bio budale. O, molim te, opak se je. Crni. Idi spavaj, bre. Crni, gde je kesa, brate? Jebote. Koja kesa? Šta radiš ti? Brate, Bokanova kesa sa spidom, jebote, gde je jebote? Pitaj onog lika od sinoć. Nemoj me zajebaš, brate. Ajo. Brate, gde je to? Nije ovde, šta? Što nisi pazio? Zato što ne znam, brate, mislila si da si ti uštekao negdje tu, šta si? Nisam, bre, pusti me, miru. Jebi se, znaš? Ti ćeš meni da se kurčiš, pička ti materi. Ti nađi kesu. Stiropac? Molim? E, stiropac? Ne zapošljavam, aj beži. Ja sam Bokanova sestra, treba nešto da popričamo. Bokanova? Bokanova sestra. Maturi, aj pričat ćemo posle toga. Sedi malo. Šta je bilo? Meni je Bokan rekao, brate, da ja uzmem neki spid iz nekog šteka i da ga donesem tebi. Međutim, jebiga, ja sam taj spid izgubila, a njemu sam rekla da sam ti ga donao, razumiješ? I sad ja treba da rešavam... da treba rešavam... mamu ti jebem u pičku. I sad ja treba rešavam vaša govna, jeli? Tebi to moram nekako da vratim, zar ne? Pare ili robu? Mogu da radim za to robu. Znaš ti s kim pričaš? Mislim da si ja te plašim, a? Možda bi trebalo. Pa možda bi trebalo, ali mislim... Kako si rekao se zoveš, beš? Ropac, tako? Ropac, ropac. To ti je pravo ime, jel? Zašto? Zato što me zanima, pitan. Pa nemam ja. Nemaš pravo ime. Nema mi zajebaš, brate, svi imaju pravo ime. Evo, recimo, ja se, brate, zove Maja. Ćao, Majo. Ćao. Dobro, ne moraš, ne moraš. Ovo je tvoj klub, a? Moj. Ima ženu. Ne, ja. Imaš ti dečka. Majo, bre, kakav dečka? Mnogo piješ. Više šmrče. Ja, znaš što svi kažu za tebe? Raspitivala sam se ja malo po kraju.
Kažu svi, brate, da si ono, užasan lik, ali niko ne sme da dođe da ti kaže to u lice, su ti svi ti ljudi pičke, znaš? A ti nisi pička. Pa ako ćemo već tako, ja sam pička i... Ti si nekad zajebana, jel? Pa ne znam da li sam zajebana, ali ono što znam je da sigurno igram bolje od ovih tvojih riba što mi se ovdje izvrću ispred face, ali dobro. Ćao, mami. Ćao, ćao. Si dono lovu? Ajde, lova na sto. Majo? Vas dvoje se znate? Znaju mene ljudi, jebi ga. Ja bi Bokan volao da si ti ovdje? Šta? Što, jel Bokan ne voli ovo mesto, šta? Ajde, dođi malo s nama, hoćeš da sedeš pa. Ne mogu, moram da idem. Možeš, ajde. Ne moraš nije da ideš, sedi ovdje. Pusti me, molim te da je vodim da spavam. Što, jel ti riba? A nije mi riba. Šta te voli kurac? To je sestra mog druga. Druga koga nisi postao ni jednom bre u zatvoru bre, nemoj se sereš bre. Si vidio da ti je ova mala Ana tu? Koja je Ana? Mala Ana, dobar lik, dobra riba i dobro džuska. Oko šipki? To je u krilu. Tvom krilu, a? Bijelice mi. Hoćeš da mi pokažeš malo kako ti mala Ana džuska u krilu, hoćeš? Ej, crni. Aj, brate, džuskaš za nas. Ajde. Ajde. Aj, zajebao je. Šta zajebao? Šta zajebao se, brate? Ajde, džuskaj, brate. Pokaži devojcima lap dance, ajde. Ajde, Srni. Ma, beži, bre. Srni. Idem ja. Idi, idi. Ajde. Ma. Dobro. Hoću da radim. Radiš? Hoću da radim. Oko šipke? Ne. Oko droge? Dođi sutra.
Možeš sve. Jel baš nemaš nikoga koga onako stvarno voliš? Pa imao sam jednu. I što se desilo? Znaš šta ja mislim? Ja mislim iskreno da, ne znam, nekako ljubav ne postoji. Ja mislim, iako ima, ili kratko traje, ili je uopšte i nema. Ne znam. A šta je tebi bitno? Pa meni je bitno da ja putujem i da se zajebam, da uživam. Tako te stvari. Vidiš, meni treba neko ko će da radi, ne da se zajebava. Dobro, mislim, mogu ja i da radim, nije problem, sve kako se dogovorimo, naravno. A gde si putovala? Pa nisam nigde putovala, ali planiram da idem svuda. Vidiš, ja sam mogao svuda, ipak sam ostao ovde. Što? Ovde sam na svom. Znam ko sam i drugi znaju ko sam. Pa dobro, ne znam, možda da ti je ta djevojka ostala živa, možda bi s njom otišao negdje. A reci mi, imaš decu? Ne. Što? Ej, nećemo sad o tom. Ja sam Jovan. Pa ne zna ti je lice za ovaj nadima koji su ti dali. Evo, pazi ovo. Tipa, kad bismo ti i ja imali decu, naša deca bi bila lepa na tebe, a malo navučena na mene, realno. Koliko imaš godina? Imam 18 godina. Daj ličnu kartu. Ne, u potrebu. Si jebala? Sa kim? Sa ovim mojim manekenom. Vidi, Bokan bi sigurno prebio crno kad bi znao. Ma ne moraš, mislim. A mene? Mene ne bi smjeli da pipne. Vrlo, imaš ti šta da briješ, ja sam ovdje došla zbog posla, svakako. Samo te pitam, jel ja mogu da radim ili ne mogu da radim? Vidi. Nije mi je ko će da radi. Meni treba nešto drugo. A dug ću da ti oprostim. Dobro, ti misliš da sam ja ovdje došla da se jebim s tobom, jebote, nisam kurvetina, ono, ne mi... Sa koliko se tipova jebala? Nije bitno sa koliko sam se tipova jebala, nego je bitno da nikada i nisakim neću da se jebim sigurno zbog duga, bre, jebote. Nema me pipaš. A što sa mnom nećeš? Zato što neću s ubicama deca prava da ti kažem. Jebemo ti mamicu u pičku, ja, znaš? Slušaj, sedi dole! Sedi dole! Imaš 3 dana da mi vratiš dug. Inače ću da jebem i tebe, i Bokana, i mamu, i tatu, i seku. Sve ću da vas jebem. I to u dupe. Đubre malo, pička li ti materina. Marš napolje! Jebem ja mamicu u pičku. Mamo ti bre, jebem crni pičketino mala bre. E, gde si? Evo me, brate, jebičku materiju. E, evo me, tu sam, brate, hoćeš do krova malo da zagrejimo? Stala sam, brate, u govoru, e? Pa tu sam, brate, evo ja sam ono, 2 minuta odatle. Ne, lagano, sve okej, nego, mislim, ne mogu preko telefona ništa da ti pričam. Ajde samo dođi, tu sam ja za 2 minuta.
I vidi, brate, ponesi mi neku trenerku ako ti nije frka. Ajde. Idi. Jesi živa? Jesam, brate, da. Što si u suknji u 10 ujutru? Nemam ništa za ovdje piti, vidiš, daj mi to da uključim. Što se ne javljaš, gdje se nastavlja? Tu sam, nego sam u nekim obavezama. Sve je okej, evo, sad je već sve okej. Nisam više u suknji. U 10 ujutro. Dobro je. Hoćeš pivo? Ne pušim, prestala sam. Opa, pravo. Da. Sutra imamo pismeni iz srpskog, to znaš. Kakav pismeni ima? Zločin i kazna. Dostojevski. Ja? Imaš na netu prepričano, ne moraš da brineš. Sjebala sam se, brate. Baš... Što? Pa to, mislim, zbog škole, zbog neopravdanja. Viš da nisam ni znala imamo pismeni, jebate. Majo, može moja keva da ti sredi neopravdane, kao i do sada. Samo nekad moraš da dođeš. Dođu. Napravit će nam palačinke. Sorasima i sa mlekom. To volim, što to volim, jebate. I samo i kažeš da su najbolje na svetu i rečeno. Dobro sam. Da, odlično, vidi kako izgledaš. Baš dobro. Ma jebi se, bre. Nešto mi se, brate... Opa, izbati se u sebe. Tako je, bravo, moja carice, bravo. Da. Izvinjeno ovdje, morala sam malo da... Povratim. Hoćeš kod mene danas? Da mogu. Sigurno? A u školu sutra? Od ponedljika ću. Dobro. Ajde, mamicu ti jebem crnu pičku odratno. Ajde, jebote, bre. Gdje si ti što si ne javljaš? Izvini, brate, bio sam u frci danima. Šta mi se izvinjavaš, brate, make it? Da, bokane. Ti dala Maja onu kesu? Koju kesu? Dao sam i onu kesu sa speedom da ti dam. Nije mi ništa dao, ne znam o čemu pričaš. Tačno sam znao, Kevin, znači roknuću. Šta je bilo, sve okej? Znači, brate, jebu me ovi ovde, jebete me vi napolje. Ja ću da se obesim, kebe mi ti kažem. Nemoj da se obesiš, pa ne jebemo te mi. Čekaj polako. Šta je bilo? Gdje sam Maju kod Robica u klubu. Sede i piju zajedno. Ajde, samo reci Maju, dođu posle tu. Ma žena, sve su to isti. Da li ti
sestra, devojka, ne bi. Ne, ne. Isto kod drugari. Ej, što si tužna? Nešto sam baš onako sjebala, pa mi nije malo ni do čega. Nemoj, Maju, dođi da ti ljubi. Slušaj, došao je neki čovek. Tu već je 20 minuta. Što nisi izašla da ga pozdraviš? Nisam znala da je ko dolazi. U svakom slučaju, hoće da mi da posao. Dogovara se sa Kevom i Čaletom. Ozbiljno? Mhm. Služaj me sad baš lijepo. Ko ti je Lola problem? Ne, da zaradi, nisam se tebi da dam. Pa ne treba, ali hvala ti. Evo na čemu. Da, dođi da ga upoznaš. Samo malo još da dođi ću, samo sve. Dađi. To je dobro za klub, interakcija, komunikacija s publikom. Pa dete je rođeni talent. Još kad poraste malo, bit će bombona. Tačno ovako mi nešto fali na repertoaru kluba. To je to, video sam sasvim dovoljno. Hvala na kafi i drago mi je što sam Zoku pronašao prvi. Je li to starija ćerka? Jeste, ovo je Maja. Maja, pozdravi se s gospodinom. Dobar dan. Maju, je li ti pevaš? Ne. Pa dobro, mora neko u školu učio, tako? Ne, se školu vladi. Pardon. Evo, depozit. Kupite cipele, haljine, šta već treba. Verujem da će to biti dobro. Hoće. Vidimo se u ponedeljak. Dogovaramo detalji i to je to. Doviđenja. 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 Hvala vam. Hvala puno. Evo, ponedeljak. Znate bre vi ko je taj čovek? Jao, ne počinje opet, molim. Mama, taj čovek je kriminalac, drži onaj striptease klub ovde u Bizini i bavi se nekim ne znam kakvim sve poslovima. Znači, nije uopšte stvar koja je jednostavna i ole. Otkud ti to znaš? Znam, jednostavno znam. Čovek je video Zoku u emisiji, došao je da je ponudi posao, i krenula nas je. Konačno! Mama, nikog nije krenulo. Bokan je radio za tog čoveka. Ostao mu je duža nešto, nije stigao da mu vrati. Ja sam se našla glupača da mu vraćam. Nisam uspjela to da uradim i onda me sada progoni i uhodi me, pokušaj da me siluje u tom nekom klubu u kom sam bila. I izvini što ti ovo govorim, ali on nije došao zbog Zoke, došao je zbog mene. Ne laži! Da ne laži! Ne laži, mama! Ne laži! Ne laži! Ne laži! I need help. Contact. Ko je? Ja, izvini brate, otvori mi vrata odmah, jebote. Brate, nastalo je sranje, brate, baš je nastalo sranje, ono lik mi je, brate, vanuo mi je na gajbu, hoće sestru da mi kupi, brate, pokušaj da me siluje onom odvratnom glupom, ne znam šta da radim, ja brate. Ja sam ti uzao speed. Kad si mi to uradio? Ono veče na žurci. Kad si to uradio? Zašto si mi to uradio, bre? To si me... Pička ti mater, što si tako retardio? Slušaj, jel ti je tu taj speed? Dobro, to si dobro uradio, to ti je dobar potis, bio jedini on kušus. Slušaj mi, brate, me su izbacili sa gajbe, brate. Keva, potukla sam se sa Kevom. Ma, ostani kod mene. Šta je, bre, da ostanem? Ma, ostani ovdje. Od čega da živimo? Evo, ja neću raditi? Više da valjam. A nego šta ćeš da radiš koju pičku? Raznosit ću picu, razumeš, ti konobariži radi bilo šta. Nebitno. Ostani ovdje, samo rešit ćemo to. Mogli bi, brate, da radimo kafiću, iskreno to. Mi nedostajala si. Brate, ti si cava, jedno što bi se nisi javio, brate. Znam. Nikada se ovako nisam uplašila, crni. Usrala sam se u gađenje, ne znam što da radim. Stvarno, ne znam što da radim, brate. Biće, brate. Znači ovako, ulazim unutra, ja vadim kesu sa speedom,
stavljam je na šank. Ja mu kažem, brate, da puši kurac i da mu ja više ništa nisam dužna. A ja mu kažem da puši kurac i da neću više da valjam za njega. Crni, realno, danas je petak, možemo malo posle do grada da odemo, da se zajedamo. Brate, nije petak. Aj, nemamo pare za grad. Evo ga, Speed. Ona ti više ništa ne duguje, ja više ne valjam i to je to. Šta si rekao, Crni? Šta kažeš, Crni, šta? Kaži, Crni. Jel sam Crni? Jel sam Crni ja tebe, Crni? Jel sam ja tebe nekad zajebo, Crni? Sam bio, ja nisam bio okej prema tebi, nešto, Crni, kaži, Crni. Nisi me zajebo, samo više neću da radim. Što, Crni? Šta ćeš da radiš, Crni? A šta ćeš, sine, da radiš, Crni? Reci mi, sine. Hoćeš da konobarišeš, sine? Šta ćeš? Hoćeš da budeš maneken da budeš, sine? Šta ćeš da radiš? Viško ćale, tva te opet bija, Crni. Šta da radiš, sine? Mi tebi više ništa nismo duži. Sve smo vratili, molimo te ostaviti. Mala puši kurac, mala ne sredi, nisam te ništa pitao. Znam da spavaš, mala. Znam to. Čekaj, Maja. Policija? Šta da si rekla? Policija? Mala? Ma ja sam za tebi policiju, mamu ću jebom. Sine, pa ja sam za vas i predsjednik država i policija, mamo vam jebem. Ne doli, mamo! Dole razi! Mamicu vam jebem u pičku! Ću vas pobim ove, bre! Šta je, deco, bre? Šta je, deco? Pa polako! Polako! Ej, pa ja sam, bre, vas kupio. Vi ste, sine, moje vlasništvo, Crni! Malan! Ja sam vaše, za vaš gazda, bre! Boli me kurac! Mogu da radim s vama kako mi se digne p atka. Jel znaš? Ja odlučujem kad idete kući. Ja odlučujem kad piškite, kad kakite, sine. Pusti me, Crni, molim. Čuti, dole! Čuti, Crni. Čuti, Crni. Čuti, Crni, piša mi se. Evo, brate, molim te. Čuti, Crni, vidiš da mi se piša, mamu ti je. Mamicu vam jebem u pičku. I tako. Tako, morate redovno da se tuširate zato što je higijena važna. E, vidite, dečice. To mi je tako. Nekome se posreći, nekome se ne posreći. Jebi ga, vama se nije posrećilo. Meni se posrećilo. Preživio sam sve što je trebalo da se preživi, jer ja sam jebeni lucky guy. Ja sam lucky guy. Evo gledaj. Evo gledaj malo. Ništa. Ništa. Ja sam lucky guy. Koji je još lucky guy da vidimo? Hajde, bebo. Hajde, bebo. Uzmi, bebo, brzo. Hajde, bebo! Hajde! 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 Hajde, bebo!